Draga publiko, dobrodošli na 9. konferenciju Grupe mrežnih operatora Srbije. Konferencija se ove godine održava pod pokroviteljstvom registra nacionalnog internet domena Srbije i Serbian Open Exchange. Pored njih, konferencije su podržali sponzori Team Camry, Flex Optics, Ripe NCC, Pulsec i prijatelji konferencije Unicom Telekom, Zelen Data Centar i Orion Telekom. Danas nas čeka bogat program, interesantne teme i sjajni gosti koji će nam između ostalog pričati o bezbednosti DNS-a, problemima u domaćim internet mrežama, uticaju streaminga, sportskih i drugih događaja na mreže operatora, kao i o automatizaciji velikih cloud servisa. Pored toga imat ćemo prilike da čujemo kako se domaći operatori brinu o zaštiti životne sredine, zaposlenima i široj zajednici. Konačno, tu je i tradicionalni nagradni rsnog kviz, koga ove godine sponzoriše Pulsec. No, pre svega toga čućemo pozdravne reči. Molim vas da pozdravite Žarka Kecića, rukovodioca sektora za IKT usluge u registru nacionalnog interneta domena Srbije. Gospodine Keciću, izvolite. Dobar dan svima i drago mi je da vas imam ovoliko. Imam čast da vas pozdravim u ime Ranica. Ranic je pokretač RSNOG-a. Ranic je organizacija koja podržava ovu manifestaciju i kada je sve ovo krenulo pre nekih 9-10 godina, kada je ta ideja zaživela, imali smo ideju da mrežni operateri i uopšte IKT zajednica u Srbiji ima neki skup na kome će razmenjivati svoje iskustva, svoje znanja i moći da sazna nešto novo šta ih interesuje. Evo, deveti put imamo RSNOG i mogu da kažem sa moje strane da je svake godine sve bolji i bolji. Međutim, ono što je potrebno, to je da se vi kao zajednica uključite Ranice i dalje podržavati i davati podršku RSNOG-u. Međutim, cela ideja je da zajednica bude mnogo aktivnije uključena, da od zajednice čujemo, pošto sam rekao, i iskustva, ali i da možemo da dovedemo govornike iz inostranstva da podele njihova iskustva koja mogu da budu upotrebljena ovde. Tako da, nadam se da za 10. konferenciju ćemo, pre svega u programskom odboru, a onda i među sponzorima i onima koji daju podršku RSNOG-u, imati više pripadnika zajednici Srbije. Recimo, ove godine ja, samo nemojte to kao primjer da uzmete, ja nisam bio član, nisam učestvovao u radu programskog odbora, imamo zaista bogat DNS program koji ja obično guram. Međutim, ako hoćete da čujete i podelite ono što vas interesuje i što može da bude značajno za unapređenje vašeg poslovanja, onda se uključite. Eto, toliko i nadam se da ćete uživati na konferenciji.